Ti si protiv sebe imao danas njihovog najboljeg igrača. I gde ti je džep? Izvadi iz džepa, to se tako kaže. Držao se ga odlično, odličan igrač i mogu ti kažem da je ovo jedna od vaših najboljih partija, pogotovo tvoja. Pa hvala, ja sam ovdje najmlađi, pa dopunjem gde treba i ne bunim se ni za neku poziciju. Igrate mnogo bolje nego Jasenas. Jasenas ste bili u sasvim drugačijem sastavu, ponekad branio i bek i tako dalje. Sada ste jedna jaka, ozbiljna ekipa i šteta je što nije bilo tako i prošle jeseni. Vi bi se sad borili za prvo mesto. Pa da, i pomoglo nam je dosta što su Novak i Veljko iz omladinci prebačeni ponovo kod nas u kadeti. Onda oni su sjedali na klupi, a dosta su nam trebali. Ponekad je čak i Kuštar išao s nama. Kad nije igrao i on dosta fali. Ovdje, pošto naše godište, mnogo bi bili ubedljivi da je on tu. Da, ali već imate i igru, vidi se da igrate, što je jako bitno. Pa da, kad subotom, nedeljom se sakupimo. Kad se skupite svi? Pa da, kad svi zajedno, pa možemo i da vežbamo, znači ovako, jedna i druga, jedna prva smjena i nemamo uopšte šanse. Sve čestitke, dati 9 golova ekipi koja je ispred vas na tabeli je veliki uspjeh. Neka ovo bude dobar uvod za prvotimce popodne. Hvala puno.